postavila se moja koleginica sa fakulteta, Ljiljana Šarac, i kad čujem da je neko sa naših grupa napravio takav uspeh da ima već 8 romana, onda mogu samo da kažem svaka čast. Studije su se isplatile. Hvala mnogo što si došla. Jesi je očekivala tada dok smo sedeli u klupama u amfiteatru, u sali heroja na fakultetu, da ćeš imati 8 romana, a biti još uvek mlad pisac? Hvala na pozivu, hvala što sam ovde, hvala na divnoj najavi i definitivno da odgovorim na tvoje pitanje. Prosto student ne zna šta ga je snašlo u toj priči, tako da nisam maštala o tome, maštala sam kako da preživim godinu i da stignem do sledeće i da budem na budžetu. To je bila poenta svih nas koji smo u studentskim domovima i koji nismo iz Beograda. A rodbina i roditeljsko očekivanja su velika i prosto su sve oči uprte od tebe. Ali ljubav prema knjigama je postojala jer niko na filološki fakultet ne odlazi tek tako, nego zapravo voli i pisanu i usmenu reč, ali ona negde teče u svim tim seminarskim radovima, u svim diplomskim radovima, prosto smo tome vični. I nije čudo što su mnogi sa našeg fakulteta otišli u novinare, otišli u advokate, otišli u pisce, jer negde nam je to jača strana. Ali interesantno je da u ovoj našoj generaciji niko od nas nije imao plan. Mi nismo kao ova današnja deca koja projektuju koliko će da zarađuju, gde će eventualno da emigriraju. Mi nismo znali ništa. Dobro, to je bilo doba Ante Markovića, nisi ni morao ništa da misliš. Sve je bilo okej. Stvarno smo taj fakultet upisivali iz čiste ljubavi. Iz čiste ljubavi, eto, osmog ukupno, a drugog za Lagunu romana, Dok svetac bdi. Paralela. Ja sam jutro, mislim, mnogo sam ljuta, što mi stvarno vređa, kako bih rekla, moja verska prava. Kad na javnom servisu čujem da se danas slavi to što se preobražava gora i voda, kao Bože, da devojke treba danas noćas da sanjaju ne znam šta, da se koji kućni poslovi rade, a ne rade. A danas je praznik kad je Hristos pokazao svoje božansko lice pred učenicima. I ti u stvari pišeš tako nekako, jel da? Nema mnogo, ili ima mnogo lutanja kroz svetovno i duhovno. Šta se ne dira? Šta je, kako bih rekla, kičma romana? Kičma romana je prosto jedan svet koji je nekako iza nas, a koji nas je sačuvao da ostanemo autentični, svoji. Prosto srpski narod se bazira na narodnim običajima, na tradiciji, na veri, i negde su to postulati naše nacije. A nekako smo fokus stavili na neke druge, mnogo manje važne stvari. E, u roman Dok svetac bdi se vraća porodici, vraća se seljaku, selu, trpezi za kojom sedimo, za kojom se molimo, za kojom razgovaramo. Vraća se sabornosti da se okupljamo, a ne da se svađamo oko nebitnih stvari. Vraća se i svecima koji su od vajkada čuvari srpskih kuća i srpskih porodica i zbog kojih smo bolji, zbog kojih smo bolji ljudi i zbog kojih u svetu, ma gde da smo, nosimo svoju ikonu i čvrsto stojimo na nogama, jer naš je dom tamo gde smo mi i naša sveća, ikona i kandilo. Ko čuva porodicu srpsku? Ko je taj svetac koji bdi? Je to neki konkretan svetitelj ili je... Ko su junaci romana, u stvari? To je odlično pitanje, zato što je zanimljiva tumačenje teološko otkuda slava i kako se ta slava nosi sa sobom, zapravo gde god da se krećemo. Nekada je postojala crkva koja je bila posvećena određenom svecu, čitavo selo je slavilo tu slavu, ali smo mi čitavog postojanja u rasijanju, i kada odlazimo iz tog mesta gde smo nekada živeli, mi nosimo svoju ikonu i svog sveca sa sobom, i otuda ti čuvari kuće i porodice u različitim gradovima, na različitim kontinentima, ali tradicionalno jedna kuća, jedna familija slavi istog sveca. Zato je ova knjiga posvećena različitim čuvarima porodica. Apostrofiran je i u centru je Sveti Nikola, zato što je konkretno on taj koji čuva i bdi nad porodicom Paunović, o kojoj govorim. I nimalo slučajno, zato što je čuvar i moje porodice Šaraca, koje sam se udala, i prosto mi slavimo tu slavu. Zato sam i sentimentalno vezana za nju, ali s druge strane to je jedan od najvećih slava u Srba uopšte. Tako da je on stožer, ali se govori o drugim, i o Aranđelovdanu i o Dmitrovdanu i o Jovanjdanu, zato što je
selo o kome govorim, Selevac, jedno selo između Smederevske Palanke, Mladenovca i Smedereva. Koje zaista postoji. Zaista postoji, koje je prosto jedna fina scenografija u ovom romanu. A u tom selu kažu da je najviše Jovanjaca i Dmitrovaca, odnosno onih koji slave Svetog Jovana i Svetog Dimitrija, pa je ova porodica koja je došla sa strane sa Svetim Nikolom se ugnezdila među njih, pa onda svi jedni kod drugih mogu da idu i da se posećuju, a to je u stvari samo jedan fon, jedna osnova na kojoj priča niče i razgranava se, jer zapravo govori o dve porodice, o susedima, o pobratimima, o Milenku i Sretenu, koji žive jedan onako život od pred Drugog svetskog rata, pa imate jednu čitavu političku, istorijsku konotaciju vezanu za njih i njihove pretke, do trenutka dok ne izbije sukob, jer roman bez sukoba ne postoji, kada dođe do omraza između pobratima, a onda Svetac kaže to se tako ne radi, to tako ne može, i onda gledamo u šta mržnja ili sukob pretvara najbolje prijatelje. Da, a nije istorijski roman, nego je više psihološki. Tako je, tako je, porodičen. Da, jedan pravi srpski, u najboljem smislu, bez ikakve primese nacionalizma, naprotiv, nego sa svešću da ne poznajemo baš dovoljno sami sebe. Namećite pitanje, što bi rekli novinari. Je li ima biografskih, autobiografskih, realnih događaja koji su ovde opisani i ljudi? I ništa i sve. Stvarno? Da. Ja sam se trudila da sve bude izmišljeno, da budu junaci iz moje fikcije, da imena i prezimena dam, da ne bi bilo poistovećivanja sa porodicima i odakle pišem i odakle zapravo porodično i potičem. Ali, Sanja, znate kako, sve što je tu potiče iz mog iskustva, iz moje ljubavi, iz mog sentimenta, iz moje privrženosti selu, porodici, tradiciji, običajima, jede se ono što sam ja jela, interijer je taj koji sam ja posmatrala i koje poznajem, te žute dunje i te jabuke na ormarima su sa ormara moje bake, sve je to stalo u roman, bez toga on ne bi bio uverljiv. Tamo gde ja plačem, plaču i čitaoci, tamo gde meni srce tuče, tući će i onome ko čita. Prosto je to transponovanje vlastite energije i emocije u roman i samo tako dobra priča nastaje. Ko je među piscima bio najbolji slikar srpskog sela? Ja volim da kažem da sam dušom, telom, svom energijom u realizmu. To su Janko Veselinović, to je Lazar Lazarević, Glišić, prosto je to ta plejada s početka 20. veka i oni su dali temelj, oni su zadali norme i najbolje zadatke. Mislim da ih dugo niko nije sledio i nije se vraćao tim temama, mislim da je vreme da se setimo tih priča. Sve potiče odatle, kolektivno, nesvesno, kojim sam se ja nešto u poslednje vreme bavila, odnosno Jungom, analizirajući ovo na Cetinju što se desilo, kolektivno, nesvesno postoji i kod nas. Miroljubivijih. I to je, u stvari, nešto na čemu bi trebalo da poradimo. Mnogi od kako bismo to sad rekli, naših ličnih sukoba i taj problem da priznamo da smo svi sa sela bili bi odagnati, ali 100% svi, je nekako bili bi odagnati kada bismo samo prihvatili ono što zaista jesmo. Jel će preživjeti srpsko selo? Pa mora. Mora, bez njih nema ni nas i negde prosto kada želimo da smo svoji, kada želimo da odemo, kada želimo duhovni mir, kada želimo zdravu hranu, kada želimo miran san, mi odemo kod svojih rođaka na selo. Njenih imaš još uvek. Da, a onda nas oni onako širokogrudo, široko ove raširenih ruku prihvataju i ta srdačnost se nigde drugde ne sreće i to nas čuva. Kao na selu, da. Čitajte roman Ljiljane Šarac Dok svetac bdi, zato što mislim da je to, ja ću sad početi da ga čitam, zato što mislim da je jako, jako važno da taj duh sačuvamo i da ne bude, da se ne završi, da ne bude počelo i završilo se sa ovih nekoliko pisaca koje je pomenula Ljiljana Šarac, nego da nekako čuvamo zajedno ono što možemo od našeg sela, koje je zaista naše, svi smo odatle. Inače, Ljiljana Šarac, na to sam sad kao koleginica posebno ponosna, dobila nagrade Smederevski Orfej i Beogradski pobednik. Jer dobila sam ja ove godine nagradu od biblioteke u Smederevu. Bravo, sve divno. Fond Branislav Mane Šakić. Ozbiljni su, da. Da, jes, tako da, eto.
Završimo ipak na nekim dobrim mestima. Uvek afirmativnim, tako je. Da. Kako slava, za koju znamo iskustveno da jeste neki period iskušenja kao što je period radosti, dakle kažu da se porodice najviše svađaju i da je najveća napetost na dan slave, počinje i šta sve otvara, čitajte u romanu Dok svetac zdilje Ljene Šarac u izdanju Lagune. Mnogo hvala što si bila jutros. Bilo mi je zadovoljstvo. I meni. Biće vam razgovor na YouTube-u i knjigu ćemo još čitati. Imam sad jedan poklon za vas. Ja bih volila da bude filmovana i ova knjiga Ljene Šarac i mislim da ima potencijala. U međuvremenu, najčitanije